Evo ovde smo posle prinudne pauze malo u teniskom klubu Đukić. Nekoliko meseci nismo razgovarali o ovim temama, ali pokrećemo jednu novu seriju razgovora sa vama o mentalnoj pripremi tenisera. Pa mislim da je, imat ćemo malo više vremena da sve obuhvatnije pokrijemo teme. Mislim da je najprikladnije da prvu temu da započnemo o tome šta je to mentalni trening i uopšte šta vi sve to radite sa teniserima, onako da objasnite zainteresovanim roditeljima. Mentalni trening za tenisere trebao bi da bude sastavni deo trenažnog procesa svakog igrača, kao što je to tehnički, taktički i kondicijski, jel tako, odnosno fizički deo treninga. Međutim, ovde kod nas, na našim prostorima, to još uvek nije zaživelo dovoljno, dok u svetu je to sasvim normalna stvar. Mnogi kažu kao, pa vreme se promenilo ili kažu, pa ni u prošlosti nije trebalo teniserima mentalna priprema, što nije istina. Znači, još tamo nekih 70-ih i 80-ih godina vrhunski sportisti su imali mentalne treninge, a sada je to normalna stvar u ovom svetu ubrzanog života, najde tako da kažemo. Teniski mentalni treninzi zapravo započinju sa uvodnim razgovorom. Znači, potencijalni klijenti, ajde tako da ih nazovemo, odnosno igrači ili igračice, evo pošto je ovo za male tenisere emisija, znači njihovi roditelji, kad je osoba maloletna, njihovi roditelji me kontaktiraju, dogovorimo jedan uvodni intervju, to je razgovor upoznavanja, sve je online, znači odmah to da napomenem, nije samo zbog ove situacije, nego prosto klijenti mi dolaze širom sveta, znači imam tenisere i teniserke širom sveta i većinu njih nisam ni upoznala uživo, tako da je to novi moderni sistem i sasvim normalno super funkcioniše. Lakše je za igrače i za igračice zbog organizacije njihovog vremena. Da, oni onako nemaju ni vremena, da. Tako je, tako je. I roditelji ako su mlađi, onda moraju da ih voze, da ih dovoze, tako da online samo je potrebno aplikacija koja sadrži kameru, video poziv i to je to. Sve funkcionira. Tako je. I nakon tog uvodnog intervjua ja zapravo procenjujem i ocenjujem da li možemo da razvijemo prvo komunikacioni ciklus. Znači, da li su oni spremni da prihvate, da li mogu da prihvate informacije koje dobijaju, pa onda tek kasnije vidimo da li mogu da ih primene, ali na uvodnom razgovoru je samo da li mogu da prihvate informacije. Posle uvodnog razgovora, tu je etički kodeks, ajde da napomenem, znači svi moji igrači i igračice su zaštićeni etičkim kodeksom koji čuva njihov identitet kao i materijal sa naših mentalnih treninga. To znači da je to ostaće poverljivo, niko to neće saznati? Tako je, oni ako žele, oni mogu, naravno, dosta tu preporuka koje su bile i naravno vidi se promjena već posle par meseci, znači ne može preko noći, znači promjena se vidi tek posle par meseci i onda nekako i poželi da se pohvale, ali zapravo što se mene tiče, ja, oni su potpuno zaštićeni, a oni mogu već, njima su otvorene mogućnosti da li žele da kažu da idu ili ne žele. Nakon uvodnog razgovora se dogovaramo o intenzitetu treninga. Ja najviše volim da je to jednom nedeljno u kontinuitetu, znači kao što se svaki dan mora ići, odnosno 5 do 6 dana na teniske treninge, tako se jednom nedeljno treba minimum imati mentalni trening bez preskakanja. Mnogi bi to jednom ili dva puta mesečno. Znači bez obzira na turnire, na... Tako je, znači bez preskakanja, zato što je deo tih mentalnih treninga i analiza meča. Znači moramo da vidimo šta se tu desilo na tom meču što bi mi mogli da popravimo i što se tiče mentalnih dela. A sad zamislite da spojimo dva turnira i odigranih, ne znam, 2 ili 10 mečeva. Ne možemo za sat vremena da uradimo ništa. Znači, jednom nedeljno, plus naravno po potrebi, tu su i mentalne pripreme pred meč koje radim, jer to ćemo za neku drugu emisiju da ostavimo, da malo opširnije pričamo o tome.
i dublje analize mečeva. Znači, desi se situacija da igrači zapravo ne znaju šta je to što se, nisu svesni, ne znaju šta se to desilo na meču. Ne mogu da se izraze rečima. Iako ja pod pitanja postavljam i tražim odgovore, ne znaju. E, onda se radi dublja analiza, odvojeno od naših mentalnih treninga jednom nedeljno. Što znači dublja analiza, znači igrače stavljam u alfa stanje, imate malo više o tome na nekom blogu. Da, pisali ste, jeste, da. Pisala sam o tome. Tako da, znači, one, oni da osjećaju, ali ne znaju da verbalizuju. Ne znaju da verbalizuju i onda idemo sa dubljom analizom gde oni otkrivaju zapravo šta se tu dešavalo u njihovom umu i u njihovom telu tokom meča. Ja moram samo pod pitanje, o čemu smo već govorili, ali verujem da roditelje zanima kad su, kad treba početi i tako. Da li je to individualno ili u kom uzrastu deca treba da počnu onako da... Ja najviše volim od 11. 12. godine. Naravno da imam i mlađe igrače i igračice. I to, ta pomoć sa mlađim igračima je neka više da oni imaju nekoga ko će da ih razume, ko će da ih oslobodi te treme, jer kod njih je najviše prisutna ta trema i ti neki strahovi, znači taj deo možemo da pokrivamo. Znači malo drugačije priroda. Malo drugačije, ali od 11. 12. godine već je to, ne znam da kako. Da kreću i evropska takmičenja. Da, ne znam kako su oni zreli prosto na tim treninzima. Prosto, ja mislim da i roditelji vide tu promenu u 11. i 12. godini, šta se dešava. Naravno, nikada nije kasno. Znači, meni su dolazili igrači sa 15, 16 godina, 20. Da, sećam se da ste pomenuli. Da, imam i rekreativce, znači, koji igraju lige, to je po svetu. Je da, to je po svetu svuda in. Tako da i od 38, i 40, i 50 godina je zapravo zaista, jer ima se, imaju rang do... Oni imaju po godinama. Da. Ne znam, od 35 do 45. Tako je, pa onda do 55, pa preko 55, tako da zaista svako ko želi da napreduje na tom mentalnom delu, može da radi mentalne... A vi prilagodite, znači, njegovom uzrastu? Naravno. Samo uvodni intervju je prva osnova i nakon toga se dogovara intenzitet. Ja kažem jednom nedeljno, eventualno može i dva puta nedeljno, zavisi od starosti igrača. Znači, što su mlađi, jednom nedeljno je dovoljno. I koliki je intenzitet takmičenja, verovatno. Međutim, što su igrači se stariji, a nisu imali do sada mentalnog trenera ili nekog sportskog psihologa, onda povećavamo malo intenzitet, jer jeste da je na mentalnim trenizima treba da se uči strpljivost, ali oni žele brzo neke stvari, a sat vremena traje mentalni trening na kome... Na kome ne možemo zapravo da obuhvatimo sve ono što oni žele u toj nedelji. Jasno, jasno. Da, znači, drugo podpitanje se odnosi na to kakva je saradnja sa drugim trenerima, fitness trenerima, teniskim trenerima, da li su i oni na neki način uključeni u taj proces, jer evo, govorimo o mentalnoj pripremi. Mislim da se stanje zadnjih godinu dana promenilo na bolje. Znači, ili je tako, da, ja mi već pričamo radim, nekoliko da, godina. Ili ja prosto radim sa takvim, trenutno imam takve igrače u svom timu, ajde, tako da ih ne zovem. Ranije se to mnogo sakrivalo. Znači, dolazili su... Tako je, ne sme niko da zna, ne sme trener da zna, nisu se treneri protivili tome, što je meni ono, toliko sam pročitala i ITF knjiga i priručnika i za trenere i za igrače i za roditelje, znači oni imaju zaista veliki... Da, to je preporuka. Jeste. Neke, da. Svuda se mentalni deo treninga ne može da se, ne sme da se izdvoji od ostalih. Znači, mora da bude sastavni deo toga. Zašto su se neki treneri protivili tome, ja ne znam zaista, ali u poslednje vreme krenuli su da preporučuju svojim igračima mentalni trening, zato što zašto? Zato što se sat i po dva teniskog trenera želi posvetiti igri. Gde je tu razgovor? A jako je bitno za igrače da razgovaraju, da imaju kome da, sa kim da podele neke svoje iskustva, svoje probleme i svoje stvari na kojima žele da napreduju i da razviju i da budu bolji. Da. I tu nastupamo.
Tako da su treneri ovaj, u poslednje vreme saradljiviji. To je baš dobra vez, znači da. A još, s obzirom da je to online, znači ni dete ne gubi dodatnu energiju, ni vreme, ni tako je, prosto sa nekim igračima, sa trenerima nekih igrača sa kojima radim, sa trenerima postavljam ciljeve zajedno, znači dogovaramo se u kom pravcu ćemo zajedno da idemo. I sasvim je normalno da se i na teniskim treninzima povećavaju neke performanse igrača, koncentracija, fokus, prevazilaženje kritičnih momenata u meču i tako dalje. Tako da ukoliko nastupamo u jednoj oblasti sa obe strane, i sa mentalne i sa tehničke strane, rezultat je neminovno mnogo bolji. E, dobro, drago mi je da to čujem, da. Eto, ja mislim da smo za početak objasnili to čime se vi bavite i šta podrazumeva mentalni trening. Pa, ima još nešto što nismo pomenuli. Jesmo delimično, zato što je puno oblasti koje radim, koje obuhvataju mentalni treninzi. Mi smo se zadržali na tim nekim mentalnim pripremima pred meč na analizi, na uvodnom intervju, a zapravo puno stvari se obuhvataju teniski mentalni treninzi, znači obuhvataju, što će naravno biti deo i što će biti i tema svih naših narednih razgovora. Znači šta obuhvata? Obuhvata, pored mentalne pripreme i analize, obuhvata razvoj koncentracije i fokus, kako da usmeravaju svoj fokus na pravi način, na prave stvari u toku meča. Zatim pozitivno razmišljanje, razgovor koji vode sami sa sobom, kako da upravljaju svojim mislima. Zatim mentalni treninzi obuhvataju podizanje samopouzdanja. Samopouzdanje nije urođeno, samopouzdanje se gradi. Kako da se izbore sa raznim kritičnim situacijama, na nekim kritičnim poenima u toku meča, ili ne mora da su poeni, zaista mogu da to budu i neki gemovi, setovi i tako dalje. Da, delovi meča. Tako je. Rutine između poena, znači šta se radi između poena, koliki procenat samog meča, pogotovo na tvrdim podlokama gde su kraći, jel tako, gde kraće traju poeni, a kolika je pauza između poena, šta oni rade na pauzama između poena, to je sve deo mentalne pripreme tenisera. Ciljeve, postavljamo ciljeve iz svih oblasti, znači i iz tehničke, i iz taktičke, i iz kondicijske, i iz mentalne oblasti se postavljaju ciljevi koji su jako povezani. Dostiženje tih ciljeva jeste zapravo povezano sa mentalnom pripremom igrača. Pa za sada sasvim baš puno stvari na kojima radite, pa eto, pričat ćemo i u sledećim epizodama o tome. Naravno, puno pozdrava.